Za iljadarku. Ne znam ja šta ti Što ti je, be? Ne znam ja šta ti treba da radiš, ne možeš se mi nikako da skontamo. Čekaj, stani. Može li za iljadarku, može li cepenje i sečenje za iljadarku 100 metra? Ja plaćam gorivo, sve plaćam. 600 dinara može. Kako 600 dinara ja ti dajem iljadarku? A, po jednu rabotu, 600 sečenje i 600 cepenje, to ti 1200, razumeš se? Ali na 100 metra da spustiš ti ja 200 za iljadarku. Ja to imam od teša se ne bavam po vranje za 600 dinara. Ne za 600 bez iljadarku. A, pa ti me ne razumeš. Oba dve rabote, Oba dve rabote. to su 1200 dinara, razumeš li, prijatelji? Dobro. Ja dok dođem, dok opera mašine, čutem ovo pare, be. Ja će ti platim be gorivo sve. Gledaj, ja to radim kući, razumeš? Ne ja kamion neki da bi mogao da dopera mašine i te stvari, razumeš? Pa ja mesečno ću te zovem sigurno preko 200 metra sečem i ovo i teram na dole. Ma sve te ja razumem tebe, ja sve tebe ne dostojim, ja radim te rabote, razumeš? Jedino da doteram kod tebe gore pa po 600 da gi sečem da ga jebem. Da ti doteram 100 metra u dvor. Slušaj, može bilo koji da se dogovori, ja se večeras vraćam kući i sutra će me nazoveš i će pričamo. Pa baš i takoj. A kude si ti, seli si u Leskovac ili kude, blizu negde? Od autoput stari od Matuj nema, čim uđeš u Leskovac. A, prema Manojlovce? Da bome. Dobro. Dođeš u železničku stanicu prema Manojlovce, prvo nas u Ljetuša. Dobro, će te vikam ja večeras ili sutra pa će se dogovorimo. Što ima u Beograd? Vučić tu li je? Beš li kod Vučića? Ma jebeš Vučić, nabiješ ga nakon. Dobro, ajde srećan put pa će se čujemo. Vanj, ove vaše. Ajde.